tiče odnosa mene i Rumune. Ona, po meni, poslednja osoba koja meni može nešto, bilo šta da zabrani. Bilo šta da zabrani. Nisam završila. Kad završim, možeš da kažeš. Ti onda budi pored njega kada ono doživljava nekulturne si. Ja tebe neću prekidati. Ja tebe neću prekidati. Nemoj da si nekulturna. Znači imaš 21 godinu, vrlo dobro znaš kako treba se ponašaš. Ja, po mom mišljenju, trebala bi da nastaviš da se poliraš. Jer ovo tvoje poliranje do sada je pokazalo da si kulturna. A ako si ovo ti, to znači da si vrlo nekulturna. Ne, to si ti, cijela kuća vidi ko si ti. Važi. Sad sedi dole, ti si vrlo nekulturna, nastavi da se foliraš kao što si se folirala pre, jer tada si bila donekle i kulturna i puna poštovanja prema meni. Ne, ja sam takva, stvarno. Ti si poslednja, mogu da završim. Znači, skačeš na mene kad ti kažem istinu, skačeš na gledalce, na novinare.